Sa nama gospodin Poča, naš verni sagovornik već od kad je krenulo ovo evropsko prvenstvo u futbolu. Petre, dobro jutro, hvala vam što ste tu i hajde da prokomentarišemo. Švajcarska je pobedila. Španija. Španija, ja se izvinjavam. Evo ga, lapsus, odoh ja na društvene mreže. Jeste. Pa eto, posle mesec dana, znači ono jedno predivnog eura 2024. u Nemačkoj, znači desilo se ono što su svi očekivali, znači pobedu Španije, reprezentacija koja je najviše pokazala na ovom evropskom prvenstvu, ekipa koja je znači igrala onaj modern, znači atomski futbal, imala 7 utakmica, svih 7 rešila svoj korist. Znači jedna reprezentacija koja je sve pobedila na evropskom prvenstvu i u grupi, i osmini finala, četvrtfinalu, polufinalu, finalu, znači sve najjače reprezentacije i sasvim zaslužena se popela na tron, igrala napadački, najlepši ofanzivan futbal, postigla 15 golova, stvarno su dokazali tehnički potkovan futbal, znači mislim da su ljubitelji futbala, znači naši ostali uskraćeni, razočarani našom reprezentacijom, ali oduševljeni Španskom. Kakva je utakmica bila između Engleske i Španije? Da li smo mogli da vidimo sinoć neki pad energije s obzirom da je bila finalna utakmica ili je to dodatno motivisalo obe reprezentacije? Pa mogu da kažem da je Španija jako juče pobedila, znači odigrala možda najslabiju juče utakmicu od ovih 7, zato što su se dosta energetski potrošili na ovom evropskom prvenstvu, jer su odmah posle završenog prvenstva bez i malo pauze, znači krenuli pripreme za evropsko prvenstvo, međutim crvena furija, kako zovu Španiju, se prošetala kroz ovo euro sasvim zasluženo i kažem još jednom pokazala svima da je Španija, da se tu igra najlepši futbal, već 20 godina njihova liga uživalo u čarolijama Ronalda, Mesija, Neymara i ostalih. Njihova reprezentacija Španije je bila 2008. i 2012. prvak Evrope, pa 2010. prvak sveta, pa sad prvak Evrope, pa Real Madrid već 5, 6, 7, 10 godina osvaja Ligu šampiona. Znači, ništa to nije slučajno. Znači, to je u stvari metod pokojnog legendarnog Johana Cruyffa, koji je nasledio Guardiola i igraju po modernom španskom sistemu. Znači, tika taka igra od noge do noge i ubedljivo su najbolje reprezentacije na euro. Čini se da je reprezentacija Španije od samog početka evropskog prvenstva bila favorit većini navijača i da je nekako uzela naklonost svih. Čini mi se da smo i mi kroz naše emisije pratili smo od samog početka evropskog prvenstva sa vama utakmice. Čini se da je ona od početka bila neki favorit, da tako kažemo. Jeste, oni su... Ona se znalo za njihovu... Morata, kapitan i drugovi su opravdali ulogu i epitet favorita ovog takmičenja. Kažem još jednom, prošetali se kroz evropsko prvenstvo. Mislim da je Engleska nezasluženo došla do finala. Jedna od najvećih razočarenja, znači je reprezentacija Engleske. Provlačila se kroz igrene uši u našoj grupi, odigrala katastrofa. Onda prošla osminu finala, polufinala, osminu finala, četvrtfinale, finale na penale i na produžetke. Trebala da ispadne još osmini finala od Slovačke. Bilo je tu na evropskom prvenstvu dosta malih, nazovimo ih, reprezentacija koje su pokazale puno. Rekao bih reprezentacija Gruzije, na primjer, koju su svi otpisivali, pobedila jedan Portugal sa Cristianom Ronaldom na čelu. Žao mi je što je euro završio Cristiano Ronaldo s 39 godina, jedan od najboljih igrača svih vremena, bez datog gola. Nije se oprostio golom i mislim da je on njemu poslednje takmičenje veliko. Eto, kada sumiramo sada sve utiske nakon prvenstva, koje je zapravo najveće iznenađenje samog takmičenja? Napomenuli ste Gruziju, ali ko je? Pa najveće iznenađenje, bilo je par reprezentacija koje su iznenadile pozitivno. To je Švajcarska, Austrija,
Holandija, koji su imali lep futbal, onako i senke. Italija je totalno podbacila od ovih velikih sila, ali mislim da smo mi, Srbija, najveće razočarenje, mi i Poljska možda najveće razočarenje evropskog prvenstva. Koliko god mi bili patriote, voljeli Srbiju, znači najviše na svetu, da se već sa drugog uzastopnog ili trećeg, Rusija 2018. pa Katar i sada vraćamo da ispadamo u grupi, ne možda prođemo u grupu. Tako da moramo stavimo prst na čelo i da vidimo, da krenemo da rešavamo probleme, ne možemo da guramo po tepih, znači moramo da vidimo šta se to dešava, kako jedna Hrvatska napravila čudo, osim sada na ovom evropskom prvenstvu, napravila čudo, bila 2-3 puta, 4 puta druga na svetu, treća na svetu, druga u Evropi. Razumete, znači ipak je to sistematski, mora da se napravi neki dobar, da se podvuče neka dobra crta. Htela sam da pitam, pošto smo već pomenuli Srbiju i reprezentaciju i naše učešće na evropskom prvenstvu, a pomenuli smo i Hrvatsku, njihov selektor iz moralnih razloga, ako se ne varam, podne ostavku. Pa ja sam, koliko sam pratio, posle prvenstva nije, ali je najavio. Ali je najavio, da. A naš je najavio da neće deda. Da. I da hoće da ostane tu. Hajde da prokomentarišemo i to. Pa naš selektor Piksi Stojković, kako se zove, je za čudo cele nacije, znači, produžio ugovor i ostao još jedan ciklus do 2026. godine, što je po meni onako sa stručne strane loš potez, jer morali smo da dađemo neku drugu selektora, neku svežu krv koja u reprezentaciju možda pokrene. Nas čekaju sad Liga nacija, gde od septembra da igramo sa 3 jako teške reprezentacije u grupi, sa Španijom, Danskom i Švajcarskom, gde ajde, daj Bož da ja grešim, nikad nisam u životu bio pesimista, ali da mi sa ovakvom atmosferom, sa ovakvom reprezentacijom, sa ovakvim selektorom, sa ovakvom hemijom, mislim da nemamo šta da tražimo u toj Ligi nacija. Znači, nama treba promjena, a svaka promjena u životu, znate sami, da prija, da li je to sport ili život, da bi treba dođi na čelo neko ko možda pokrene ovu reprezentaciju, jer je to skup sjajnih pojedinaca. Mi imamo, znači, dobri individualce, ali to ne možemo nikako da Piksi da uklopi u jedan kolektiv i mislim da je Liga nacija će pokazati ko je u pravu. Ja bih se osvrnula opet na samo takmičenje i sinoćnu utakmicu. Engleska je mislila da je konačno to ova godina, kada je reč o osvajanju prvenstva, 58 godina već pokušavaju i vraćaju se kući bez trofeja, da tako kažem. Mislili su da će ova godina biti ta, ali opet izgleda da ih je Španija preduhitrila, da tako kažem. Pa, zamislite, jedan podatak da oni imaju jednu medalju, to je kolevka futbala u Engleska, kao i smatraju je, svi kao najjačom ligom na svetu, i reprezentacija, i Gordi Albion, i Zovu, i sve. Međutim, oni imaju jednu medalju za 58 godina, bili su jednom prvaci sveta, ali to je svetsko prvenstvo 66. godine, to je bilo baš u Londonu. Zamislite, za 58 godina jednu medalju, i to su osvojili, izgubili su pre 3 godine evropsko prvenstvo od Italije kući na penale. Veliki neuspeh, znači, za njih. Selektor Southgate je rekao pre evropskog prvenstva, ako ne osvoji evropsku titulu, će podneti ostavku. Vidit ćemo da li će ispuniti svoje obećanje. Mislim da su ti svi selektori dosta pretplaćeni, i mislim da ove reprezentacije koje su napravili iznenađenje u vidu, na primjer, Slovenije, male zemlje, znači, koji trena Matijaš Kek, čovjek radi za 300.000 eura, ovi ostali, na primjer, rade za 1,5 milion, 2, 3, 5, 6, 8 i dalje. Ono na što moramo se osvrnemo, znam da vi volite da pričate o fudbalu, prosto tu ste i stručni, ali moramo da se osvrnemo i na sinoćni meč između Carlosa Alcaraza i Novaka Đokovića. Čini se da je to bio sjajan meč za Alcaraza, ali opet svi nekako Novaku to pripisuju njegovoj nedavnoj operaciji.
to što je izgubio i svakako čestitaju mu jer je smogao snage, da tako kažem, da opšte prisustvuje samom turniru. Pa mogu da kažem za šta reći za Novaka Đokovića, ono ne ustati i pozdraviti, reći da je on najbolji ne samo teniser svih vremena, nego možda i sportista svih vremena na svetu. Naš najveći ponos u Srbiji, ja kažem, bez ikakvog, jako sam totalno apolitičan, znači nisam ni u jednoj stranci, uvek kažem znači, da su naš najveći ponos sada Novak Đoković, ranije Nikola Tesla, ta Srba, i u sadašnje vreme naš predsednik Aleksandar Vučić. Kad su mu pitali na nekoj televiziji pre neki dan kako Srbija da bude prvak Evrope ili sveta, ja sam rekao jednu stvar koju stvarno iz srca mislim, da mi jedino možemo budemo prvaci Evrope i sveta ako kloniramo jednog Aleksandra Vučića predsednika, da imamo takvog jednog čoveka, ne mislim lično njega, nego da s takvom energijom, harizmom, da vodi kao što vodi našu državu, ili napravi od Srbije Švajcarsku, da, na primjer, da bi bili prvaci, da bi bili prvaci Evrope. Novak Đoković je naša ikona, naš ponos, najveći naš ambasador u svetu i mogu da kažem, pošto imamo 5 operacija kolena, znači tih prednjih ukrštenih ligamenata, meniskusa, hrskavice, svega, znači doktorirao sam koleno, još dok sam bio u Italiji, da je njemu, ne da ga sad opravdavam, ali nije mogao da odigra na ono 100% nivou. Posle operacije, malo više od mesec dana se operisao, niko nije ni očekivao da će on igrati uopšte, da će on uopšte igrati, kako se zove, Wimbledon. Svi smo ga čekali da odigra u olimpijadu, znači koja će sad biti... Što je i najavljivao sam. Tako što je najavljivao. I svaka mu čast, i Alcaraz je rekao, i Novak je rekao, da nisu očekivali ošto da će doći do finala Wimbledona. Gospodine Petre, hajde da čujemo i šta naši sugrađani šta misle o Novaku Đokoviću, pa hajde da pogledamo šta nam donosi Dejana Đurković. Novak Đoković omiljen je sportista ne samo u Srbiji, već i širom sveta. Biografija najboljeg tenisera sveta i najvećeg sportiste ovog dela Evrope u istoriji izuzetno je bogata. Ogroman broj titula, požrtvovano odrastanje, humanitarni rad van terena, porodica, naporni treninzi i treneri Novaka Đokovića bili su njegova svakodnevica na putu do samog vrha svetskog tenisa. Nekada kraj malih ekrana sve ono što Đoković radi deluje lako i jednostavno, a u stvari iza svega se krije dosta odricanja, mnogo sati provedenih na teniskom terenu i jednostavno nesvakidašnji život koji zahteva kako posvećenost, tako i upornost i disciplinu. Kao što većina zna, prvi reket je u ruke uzeo već sa 4 godine, a sa 16 je započeo svoju profesionalnu karijeru. Đoković je tada pretežno nastupao na Challenger i Futures turnirima, tada na domaćem terenu osvaja svoj prvi Futures u Beogradu na terenima teniskog kluba Crvena zvezda, a pobedom nad četvrtim nosiocem osvojio je i prve ATP poene i od tada do danas niže samo uspehe. Kao što sam rekla i na samom početku, Novak Đoković omiljen je sportista ne samo kod nas, u našoj zemlji, već i širom sveta, a mi smo razgovarali sa Raščanima šta misle o Novaku Đokoviću i da čujemo šta su nam rekli. Mislim, Novak je pre svega jedan veliki čovjek, veliki humanitarac i mislim da je, kako da kažem, primer svim našim građanima, ne samo ovog grada, nego cele Srbije i šire, da budu kao Novak, jer on je jedan veliki čovjek i mislim da treba da bude primer svim. Šta mislite o Novaku Đokoviću i kao sportisti i kao čoveku? Odličan čovjek i odličan sportista, najbolji na svetu. Redovno pratite njegove uspehe? Pa, kako kad? Mogu reći da je on vrh vrhova za sva vremena. Dobar je čovjek i sportista. Pratite redovno njegove mečeve? Pa onako. Dobar je čovjek, još bolji teniser i nadam se da će ostane da igra još dugo godina, pošto je stvarno najbolji teniser. Šta mislite o Novaku Đokoviću kao sportisti i kao čoveku? Najbolji tenisera sveta, ako ne i najbolji. Sigurno najbolji. Svih vremena. Šta misliš o Novaku Đokoviću? A on je najbolji sportista u celom Raški, na celoj planeti, mislim da kažem. A gledaš njegove mečeve? Ponekad. To je ponos naše zemlje i drago mi je što je dalje se takmiči u tako kasnim godinama. Iskreno, što ne pratim puno tenis, ali naravno za Novaka sam čuo.
i mislim naravno da je najveći svih vremena i to je sve što ima da se kaže za njega. No, ali legenda u istoriju ko Nikola Tesla upada, to je stopostatno. Svi podržavamo Novaka i mislimo da je Novak jedna legenda i da će Novak da pobedi na turniru. A inače i kao čovek dosta puta se pokazao i kao čovek? Pa da, on je u dosta humanitarnih akcija pomogao i dao sve to što osvoji. Njemu je samo, svi navijamo za nula. S obzirom da sam neko ko prati njega od malih nogu, mislim da je suvišno svaka reč vezana za njega. To je ikona ove zemlje i jedan od, ako ne i najbolji sportista svih vremena. To je ono što mogu da kažem u ovom trenutku. Nadamo se najboljem i nadamo se još jednom trofeju. Šta mislite o Novaku Đokoviću? Pa šta da mislimo, mislim. Najbolji na svetu. Šta i ceo svet? Čuli ste šta građani Raške misle o Novaku Đokoviću. Pored brojnih uspeha na terenu, Novak je dobitnik i brojnih priznanja za rad van terena. Naime, kao što većina zna, on je pokrenuo i humanitarnu fondaciju koja nosi njegovo ime, a koja se bavi poboljšanjem uslova za obrazovanje dece u Srbiji. I u samoj Raški ova fondacija obezbedila je sredstva za kompletno renoviranje dva vrtića. Takođe, Novak Đoković je i dobitnik ordena Svetog Save prvog stepena za izuzetan doprinos u promociji zemlje, kao i ordena Karađorđeva zvezda prvog stepena koji se odnosi na zasluge u domenu sporta. Hvala našoj koleginici Deni Đurković. Lepo je čuti sve ovo što su naši građani pričali o Novaku. Tako je, bez obzira na sve, čini se da uvek mi podržavamo našeg Novaka Đokovića, jer kao što ste već malo pre rekli, on je naš ambasador u svetu. Jeste, pa ja sam i pokrenuo na nekim tam televizijama gde sam bio neku priču da se Novaku Đokoviću napravi neki muzej u Beogradu sa svim njegovim trofejima. I mislim da bi turistički bilo izuzetno, da bi ljudi dolazili iz cele Evrope i sveta da vide taj neki muzej njegov. I ako je on sad živ legenda, čovjek, ali hoću da kažem neki muzej s njegovim, da vide šta je osvojio. Ili stvarima, na primjer, nekim suvenirima, nešto. Suvenirima, jer ipak je on naša najveća dika, ponos, ikona srpskog sporta i mislim da se takav jedan onaj igrač rađen u 1000 godina. Tako je. Naravno da mu ništa ne zameramo, toliko je pobjeda doneo našoj zemlji, toliko je toga lepog i dobrog uradio za Srbiju, na najbolji način je promovisao. Tako da ovaj jedan poraz od juče nije ništa specijalno. Naročito ako se zna u kakvim je okolnostima igrao taj meč, sa ozbiljnim bolovima, sa kolenom koje je operisao pre mesec dana. Tako da sve je ovo baš onako kako je moralo da bude i očekujemo ga na nekim drugim takmičenjima gde će sigurno da briljira. Na olimpijadi. Vama, gospodine Puča, hvala što ste i ovog jutra bili sa nama.